Ovako, sad ćemo posnimati kako to izgleda prije nego što pokosimo. Evo možete pogledati, ja sam tu prošao sa kosilicom, običnom kosilicom, samohodnom. Prošao sam tu, evo pogledajte koja je to visina. Da se usporedimo sa travom. Evo, probat ću nekak, znači trava je meni do ovde. Ovoga sad ne znam, ali sam sve u redu snimio. Tu je bila karpetina granja koje se nije naziralo kraja, kao što vidite. Koprive su u visini tog granja, iznad granja, ja sam to morao jednostavno popaliti. Tu je neko nabacivo granja i granja. Od preko je bacano sijeno preko ograde, bar dok se moglo, dok nisu ove biljke navale. Ovo sijeno nije bilo tu, ovo sijeno što se vidi tamo, što je pol izgorilo, pol nije, to nije bilo tu prošli tjedan. Tu su koprive, tu ima kamenja, ja to moram trimerom okositi. Uglavnom, voćnjak je kompletno zaraso na visinu iznad mog pasa, znači do mojih prsa je visina voćnjaka trenutno. Ja kad budem završio, onda ćemo ponovo posnimati, tu ima isto nekih dasaka koje treba popaliti. Znači, sva loza je u travi. Tu nije bila trava kad sam ja došao, zato što su dečki prošli sa kosama. Međutim, dečki nisu pokupili travu koju su prošli, dvojica su bila kositi, nisu pokupili travu i nisu pokosili kak treba, zato što su pokosili jako čupavo, jer su im bile tupe kose. Ovo granje stoji tu, kao što vidite, po travi bar godinu dana. Znači, tu nisam ja ni bio, ni znao za ovo dvorište dok je to stavljeno. Sve voćke većinom su polomljene ili su osakačene. Ima tu nekakva, šta je to, trešnja, višnja. Nemam pojma, trebao bi uprati jednu po pojeste, probat ću. Evo, trešnja. To je španjolska višnja, jako fina. Ovo je trešnja. Sigurno trešnja. To je onaj pravi hrušt. Jako velika, lijepa, prekrasna trešnja. Ako je bilo šteta, bilo šta radi s njom. Ovo isto ima granja tu. Uglavnom, da sad ne dužim, jako se puno vrtim i mičem, evo tu je kraj. Znači, do ovdje sam pokosio na visinu na kojoj bi trebala biti trava cijelo vrijeme. Kao što vidite, moj trag nestaje u travi. Treba porezat voćke, niske grane, treba dignut gore. Treba pokositi svu travu, pograbljati svu travu i popaliti svu travu da ne bi ostajala na hrpama, kao što je ova hrpa granja. Znači, treba se trava posušiti i onda se treba popaliti. Iduće što treba, nakon što se pokosi, treba porezati sve ovo osušeno drveće. Ovo su oko baru, sad je predveče. Mislim da je nekakvih 8:20 na veče. Ja sam tu od nekakvih 5:30, nema pojma. Više nisam koliko je sati bilo, kao što vidite, ovo je bilo porezano, bilo je lijepo to kad nije naraslo. Međutim, to sad treba narasti, ima grožđa. To treba povezati žicu, žica nije nategnuta. Natezanje žice, to bar jedan dan posla, sigurno u takvim koprivama to se mora prvo riješiti. Ono polomljeno drvo tamo treba riješiti. Ovo tu treba riješiti. Znači, to je to. E sad ćemo pokazati šta smo do sad radili. Znači, ovo dvorište koje ću sad posnimati je izgledalo skoro isto koji voćnjak, malo bolje, zato što je tu veliki orah, tu nije bilo puno trave, međutim, bilo je jako puno šiba, raslinja, polomljeni grana itd. Ovaj tu kamenjar, tu je nekakva zgrada bila koja je porušena, taj kamenjar tu je kompletno bio zaraso u visinu iznad moje glave u koprive. Ja sam te koprive pokosio i nakon toga pošpricao s otrovom da umru, da ne rastu više. To ću mi treba ponoviti. Evo, ovakve koprive su bile posvuda, ove su sad male, ja sam tu prošao trimerom. Tu ima ispod neki pijesak ili nešto, nema pojma. Tamo je bila ludnica od kopriva, isto pokošeno prvo s trimerom, onda s kosilicom. Ovo je sad sve drugi put, treći put već pokošeno sa kosilicom. Znači, ova trava je onakva kakva treba biti, fina.
Prešto sam malo razrast, ovdje je djetelina većinom. Znači, sve ove kuteve smo pošpricali sa otrovima, da tu ne raste trava. Ovo je sad, zato što sam ja pokosio, jako, jako je travnato, staza se da počistiti, mi ćemo to sve pograbljati. To je sve sjeno, kao što vidite, gle, to je sjeno. Znači, to sve treba pograbljati, zato da bi rasla normalna, fina, lijepa, čista trava. Ovo dvorište je kompletno uređeno, samo treba pograbljati. I dalje kositi i čistiti. Znači, u prevodu, ono što je bitno je da se čiste. Staze se moraju čistiti, staze se ne vide od zemlje koja se nakupila zato što se nije čistilo kako treba. Te se staze trebaju vidjeti kako treba, to su kocke. Ova staza je dobra, trebaju počistiti. Ulica je sređena kao curica. Ulica je već 4 puta košena jednom strimerom i 3 puta sa kosilicom, ja sam ju sad pokosio, malo počistio, kao što vidite, staza je čista. Ovdje sam nabacao travu i ostavio zato da trava ne raste, to praktički služi kao malč, da ne raste uz rub. Inače ću ja trimerom svaki 2-3 puta, kad bude trebalo, kad vidim da je naraslo, ja ću pokositi rub. Ovdje je jako iskopano i ovdje je zapravo niže kanal nego što su cijevi, prema tome zato voda stoji. Voda stoji u svim kanalima, ne samo u mom, tako da se vidi da nismo jedini koji imamo vode u kanalu, mislim da čak možda ima i s druge strane. Znači u svim kanalima, kao što se vidi odsjaj, tamo i tamo, to je sve voda. I ona svuda stoji, nije se povukla. Kanal je raskopan, susjed je tu kopao sebi odvod, što je u redu, ne kopa, sam nek mi ne dira travu. Da ja mogu kositi. U kanalu kad voda otpadne, pokosit će se i u kanalu s trimerom trava. Znači, to dok ima kiše, dotle se ništa ne može. Kad ne bude bilo kiše, onda ćemo pokositi. Dvorište je uredno, ulica je uredna, preuredna čak. Čak je urednija, ako se pogleda malo, urednija je od one strane. Od ove baš nije od prvog, drugog susjeda, ali od trećeg već susjeda je više trava nego tu. Znači, u prevodu, ovo je sad uređeno da tu raste lijepo travica, ovo je pošpricano da ne raste, ovi rubovi i crte su pošpricane, tu su svuda crte pošpricane da ne bi raso korov, čak i ova trava je malo će se počerati, ova trava da bude ravna staza, fina, lijepo čista. Znači, u prijevodu, ovdje se treba sad kositi i čistiti. Ne treba grabljati, treba redovito kositi. Grabljanje trave omogućava travi da je brže raste i da raste gušće. Znači, gustoća trave je dobra za neko dvorište u kojeg nema puno ljudi. Neće nikad biti gušće. Grabljanje trave oduzima nekoliko sati za ovo dvorište. Ovo dok ja pograbljam i ono dole i ovo tu, dok ja pograbljam, meni treba otprilike 3 sata sa paljenjem. Znači, kad se trava osuši, da je pograbljam, da to počistim, treba mi 2 do 3 sata cijelo dvorište. Znači, govorimo o cijelom dvorištu i travnjaku, ne samo stazama. To ja neću raditi jer zato nisam plaćen. Ja sam plaćen da ovo kosim i da ovo održavam. Kao što vidite, ovdje isto lijepo raste grožđe. Žice ne valjaju, žice su jako labave. Žice bi trebalo povezati, treba dupla žica. Vidim da je tu jednostruka, pa onda tu nešto dodano, to je igračka, to nije žica i još je uz to jako labava. Znači, to treba popraviti. Tako se loza ne drži. Ako se želi držati loza, onda se treba držati loza kako treba. Uglavnom, ovdje je prostor otvoren, ovdje je zatvoren, ali su razbijeni prozori. Ovdje podrum je sad se osušio. Znači, podrum je sad suh, vlažan je, ali nema više vode. Tu je bila voda. To bi se po danu trebalo vidjeti, to jako dobro. Dobro, uglavnom sam pada mrak, ja sam onu vatru moram ugasiti, pardon. Malo sam se žurio, pa možda kamera trese, nije bila namjera. Namjera je bila da posnimam sve u što kraćem roku. Znači, ovo je 10-minutni video o dvorištu koje sam ja do sad održavao 2 mjeseca. Znači, ovo je uređeno kompletno, tu je bilo strašno, to se nije moglo kosilicom, ja sam morao trimerom
rubove, sve očistit, pograbljat, onda posle toga kosilicom jednom na višlje, onda na niže, onda sam naišao na cigle koje sam morao micat, onda sam ono tamo sređivo. Znači ja sam potrošio jedno 6-7 dolazaka vamo već što sam samo ovo dvoje sredio, ulicu i dvorište. Sad ćemo isto tako srediti, u idućim dolazcima ćemo ovo kosit, dvorište i ulicu ćemo kosit, a sređivat ćemo voćnjak. Da bi bilo uredno za dalje. Ovdje će za 2 mjeseca izgledat kao da neko živi i radi ovo. Tak će izgledat. E sad dalje, ja ne mogu puno napraviti osim da mi se da mogućnost da radim još neke stvari, popravke žica, loza, rezanje i tako dalje. Evo, ovaj video je snimljen 3.5.2014. godine i moje ime je Denis Cukor i ja radim sve i svašta. Poprilično sam umoran sad. I sad mislim da ću spakirati stvari i ići kući. Doviđenja.